Dobar dan svima. Želeo bih pre svega da istaknem zadovoljstvo da smo uspeli da okupimo najrelevantnije predstavnike avioindustrije u Republici Srbiji. Mi smo danas ovde na aerodromu Nikola Tesla na kojem se sprovode najveće investicije u proširenje jednog aerodroma na celom Balkanu. Svi znamo da je avijacija u prethodnim godinama pretrpela najžešći udar usled korona krize i Republika Srbija nije želela da okrene leđa svoje avioindustrije. Stajali smo čvrsto i uz aerodrom u Beogradu i uz aerodrom Niš i naravno uz našu Air Srbiju. I sada kako korona polako prolazi, želimo da damo snažan podstrek, da podržimo ove velike investicije u ovaj aerodrom, ali ne samo u ovaj aerodrom, takođe i u aerodrom u Nišu i u aerodrom Morava, a želimo da damo snažnu podršku u Air Srbiji, kako bi Air Srbija postala ne samo nacionalni operator, već jedan od najprepoznatljivih brendova u Evropi kada govorimo o aviosaobraćaju. Kao što možete da vidite, ni u prošlim vremenima, ni u prethodnom periodu, kada je korona snažno udarila sve industrije, a najviše avioindustriju, mi se nismo povukli. Nećemo se povući ni u okolnostima kada se Evropi dešava rat, najveći rat od Drugog svetskog rata, daćemo snažnu podršku našim avio preduzećima, nastavit ćemo investicije i postarat ćemo se da i aerodrom u Beograd i aerodrom u Nišu izgledaju mnogo bolje nego što izgledaju danas. Ovdje bih želeo da kažem i da zamolim sve naše građane da pokažu i malo strpljenja. Da li želimo da imamo najveći hub, ne samo na Balkanu, nego u istočnoj Evropi? To će biti aerodrom u Beogradu. Da li želimo da aerodrom Niš bude moderan mali aerodrom? Želimo. Da li želimo da Air Srbija bude jači brend nego što je JAT bio 70-ih godina? Ne možemo to da ostvarimo bez podrške građana. Strpimo se godinu ili dve i imat ćemo najjača aerodromska preduzeća u istočnoj Evropi.